Dobar dan. Danas nastavljamo sa drugom lekcijom iz mernih sistema u računarstvu koje se tiče osciloskopa i principa rada osciloskopa. I ja ću sada sa vama podeliti prezentaciju u PDF-u. Puno puta dobijam pitanja zašto još uvek na električnim merenjima koje su prilično modernizovana, kako je ovaj vaš predmet i gde postoji vrlo intenzivna primjena programabilne instrumentacije, zašto još uvek proučavamo analogne osciloskope i zašto se uopšte bavimo njime kao jednom vrstom zastarelog instrumenta, pa više razloga za to. Prvo je što se principi rada ovog najčešće, jednog od najčešće korišćenih zapravo instrumenta u laboratorijama, pogotovo u laboratorijama za električna merenja, zasnivaju na analognom osciloskopu i bez tih principa analognog osciloskopa jako je teško objasniti kako digitalni osciloskop funkcioniše. Tačno je da digitalni osciloskop nudi neke pogodnosti tipa da vi možete pritiskom na dugme koje se zove autoset automatski da podesite sliku i da osim ako vi ne pravite osciloskop ne morate baš da znate sve detalje. Međutim, postoje situacije u kojima autoset ne funkcioniše i situacije u kojima vi morate prosto da preuzmete ručno podešavanje slike na ekranu. I onda biste se našli u problemu ako ne poznajete principe rada. Druga stvar je što se principi rada katodne cevi još uvek dan danas intenzivno koriste u rentgenskim aparatima, pa pošto se ja bavim biomedicinskim inženjerstvom, to mi je negde blisko i onda mogu da vam kažem da je princip funkcionisanja osciloskopa, analognog osciloskopa, jako važan. Ja vam danas u ovom terminu zapravo na predavanjima neću pokazivati sam instrument, prosto i nisam u laboratoriji, nisam na fakultetu, ali možete da očekujete sledeće sedmice kada budemo radili zadatke i kada vam budem pokazivala kako se rade zadaci iz osciloskopa. Pokazat ću niz snimljenih primera rada sa osciloskopom u laboratoriji. Mislim da nas je ova situacija sa pandemijom negde naterala da se malo organizujemo to da napravimo, jer sam se već bila zabrinula ti analogni osciloskopi koje smo ranije koristili za pokazivanje studentima su već relativno stari i stalno su zahtevali neke popravke. Tako da sada, usled ove pandemije, eto, bar jedna korist od online nastave, ostaće za uvek dostupni ti video materijali kako se meri sa osciloskopom. Okay. Ovo predavanje je u potpunosti pokriveno udžbenikom profesora Pevića o kojem smo pričali negde na početku i ovo je jedino predavanje koje je zapravo taj udžbenik, odnosno priručnik za rad sa osciloskopom pokriva. U tom priručniku ima više materijala nego što je vama potrebno, prosto on je inicijalno namenjen studentima elektronike, vi ste studenti računarske tehnike i ovo predavanje je negde vama prilagođeno, tako da je dobro da koristite i ovu prezentaciju u kombinaciji sa tim udžbenikom. Osciloskop je, pored unimera ili multimetra koji verujem da ste svi sreli negde na prvoj godini studija u laboratorijama, najčešće korišćen merni instrument i njegova osnovna namena je za prikazivanje 2D slika, odnosno vremenskih dijagrama naponskih signala. I mislim da ovde možemo da napravimo kratku pauzu, znači osciloskop je uređaj koji meri napone. Postoje posebni dodaci za osciloskop, što su strujne sonde, pomoću kojih je moguće posmatrati strujne signale, ali oni nisu predmet rada na ovom predmetu, na MSR-u, ali bi trebalo da budete upoznati sa tom činjenicom. On se takođe može koristiti, znači ne za samo za prikaz nekog napona, recimo sinusoide u vremenu, već i za zavisnost dva naponska signala. I zavisnost ta dva naponska signala se najčešće koristi za merenje faze ili odnosa frekvencija i takav prikaz se naziva Lisažova figura. O njoj će biti nešto kasnije reći. I da li je moguće, ono što je bilo pitanje ranije, da li je moguće, pošto sam ja sad upravo rekla da osciloskop služi samo za merenje napona, da njime merimo i neke druge veličine, pa možemo ako imamo odgovarajuće konvertore iz neelektričnih u električne veličine, znači ako posjedujemo pretvarače
to jest senzore, i mi ćemo merenja neelektričnih veličina da radimo tokom semestra, ali za sad, čisto da znate, ono što ekran osciloskopa pokazuje je definitivno napon i potreban je dodatni hardver da bismo posmatrali neku drugu veličinu. Kada bi me neko pitao, pošto sam ja malo prije odmah u uvodu rekla da postoje analogni i digitalni osciloskopi, negde pretpostavljate razliku između ta dva, pitao koje sve vrste osciloskopa postoje, ja bih rekla da postoje i virtualni osciloskopi. I ajmo samo kratko da objasnimo ovu podelu koju sam ja trenutno navela. Kod analognih osciloskopa, koji su negde, da kažemo, zastarela tehnologija i prestalo se sa njihovom proizvodnjom 2000-ih godina. Njihov rad se zasniva na primjeni katodnih cevi, znači kao kod onih starih televizora, TV aparata. Kod digitalnih osciloskopa taj indikatorski sistem na kome prikazujemo 2D signal se zasniva na displeju na bazi tečnih kristala i možete da pretpostavite da samim tim imamo smanjenu dimenziju osciloskopa. Nisam u prilici sad da vam prosto virtualno pokažem, ali kada budete u laboratoriji, obratite pažnju na policu gde nam stoje osciloskopi. Analogni osciloskopi su značajno veći po dimenziji i po zapremini i teški su, znači nije baš tako jednostavno nositi analogni osciloskop, dok su digitalni osciloskopi manji, lakši, jednostavniji. Takođe, analogni osciloskopi se zagrevaju, o čemu će kasnije biti reči. Kod digitalnih osciloskopa omogućeno je automatsko proračunavanje parametara i ono što je jako interesantno u novije vreme, ne baš toliko u novije vreme, ali prosto ono što je sada popularno i na čemu se merenja sada zasnivaju, to je merenje na bazi primjene računara, pa je povezivanje osciloskopa sa računarom jedna jako važna stvar. I takođe na digitalnim osciloskopima možete da očekujete i ekran u boji. Postoje virtualni instrumenti gde vi možete da imate i virtualni osciloskop. Najčešće primjenom AD konvertora, nadam se da vam je ova reč poznata, analogno-digitalna konverzija, znači kada hoćemo nekakav signal koji je analogan, analogni, da konvertujemo u digitalni i snimimo ga na računaru, mi možemo za merenje tog signala da napravimo softver. I taj softver vrlo često se pravi, prvi ti softveri su se pravili po ugledu na onu masku osciloskopa, znači onaj korisnički interfejs, ali pravi korisnički interfejs koji možete da dodirnete u prvobitnom smislu te reči sa onim knob, buttons i dugmićima kao što postoje ovi analogni i digitalni osciloskopi, a kod virtualnih je taj korisnički interfejs bio virtualan. Inače, ono što meni smeta u podeli na ove instrumente, virtualni instrumenti preko analogno-digitalnih konvertora mere realne signale, ne virtualne signale, ali prosto se taj naziv virtualni instrument, koga vi je softver koji vam omogućava da vi merite realne signale primjenom AD konvertora i on spada takođe u grupu osciloskopa, jer ta osnovna funkcionalnost prikaza dvodimenzione slike je zadržana i kod njih. Ako budete tražili malo na internetu, recimo da kupite neki osciloskop ili koji sve tipovi osciloskopa još postoje, vidjet ćete da postoje i tablet osciloskopi, portabilni osciloskopi koji najčešće imaju napajanje preko baterijsko napajanje. I ono što ćete takođe primetiti da ovi digitalni osciloskopi posjeduju niz dodatnih, ovde piše opcija, ja bih možda pre rekla modula, kao što su function generator, digitalni ulazi, razni drugi softverski moduli za povezivanje sa računarom i inače, standalone softverski moduli. I evo primer jednog osciloskopa i jedna kratka napomena. Ovo što ovde vidite je jedan klasičan interfejs kako otprilike izgleda ekran instrument osciloskop, koji je kasnije, da kažem, kopiran u taj softverski grafički korisnički interfejs, softverski GUI. Međutim, ovo je osciloskop koji ste videli na uvodnom predavanju kad sam vam objašnjavala rastojanja između dva R pika i zašto nam je jako važno da računamo mernu nesigurnost, je li tako? E sad, ovaj osciloskop je jedna posebna grupa osciloskopa i on služi za online obuku studenata. Napravio ga je Peter Dobik i uz njegovu dozvolu mogu da vam pokažem ovu sliku. I
ovde virtualni osciloskop ima drugo značenje, zato što ovde znači da vi zapravo koristite i virtualne signale. Možete da odete na ovaj link i da ga testirate za rad od kuće. To smo imali ranije kao opciju da studenti mogu sami da testiraju instrument, a evo sada prosto se ispostavilo to jako korisnim, zato što i ne postoji drugi način, moramo da smanjimo sate koje provodite u laboratoriji. Ok, kako izgleda zapravo pravi virtualni osciloskop koji se povezuje sa AD konvertorom? Pa ovo je jedan komercijalni softver firme National Instruments i ovo je print screen koji sam ja snimila kod nas u laboratoriji i dovela sam prosto sinusoidu na ulaz ovog osciloskopa. Vidite istu sinusoidu na dva kanala, kanal 1 i kanal 2, i ovo je softver. Tako da je ovo prava definicija virtualnog osciloskopa koji ima virtualni interfejs, ali radi sa realnim signalima. Malo pre ste imali priliku da vidite bar dve maske korisničkog interfejsa, međutim moguće je da ste prolaskom kroz razne laboratorije kod nas na fakultetu bili u prilici da vidite i ovu gore masku osciloskopa koja ima više kanala. Vidite da ovde ima četiri ovih BNC ulaza. To je tip konektora o kome će nešto kasnije biti reći, ali za sad zapamtite da su to BNC ulazi. Ovo je četvorokanalni gde dolazi sonda. Sonda je kabel na koji povezujete, možemo jednostavno reći da je kabel, ali ne mora da bude samo kabel, je li tako? Na koji vi možete da povežete recimo osciloskop sa function generatorom kako biste posmatrali, na primjer, nekakav napon na ovom ekranu. Ovaj ovde osciloskop ima dva kanala, treći BNC konektor se koristi za trigger i za sinhronizaciju. Po čemu biste ih razlikovali? Pa obratite pažnju, ovde možda se vidi jedan i dva odgovaraju jednom i drugom kanalu i boje su žute i plave. Takve su i na ekranu osciloskopa. A ovde imate 1, 2, 3, 4 koje odgovaraju različitim kanalima i ovde piše 1, 2, 3, 4. Znači te oznake relativno jednostavno čitati. Pošto se ovde u oba slučaje radi o digitalnom osciloskopu, oni imaju i nešto prošireniji interfejs od analognih osciloskopa na kojima ću ja danas objašnjavati većinu principa rada, ali ono na što bih vam skrenula pažnju, neki od ovih osciloskopa mogu da imaju touch screen, ekran osetljiv na dodir, i ove ovde varijante imaju, ne znam li vidite, slepu dugmat, da ih tako nazovemo. Ovo u većini slučajeva nalazite svakodnevno u bankomatima. Ovo slepa dugma, znači vama će softver da prikaže opcije i u zavisnosti šta je od softvera aktivno, vi ćete ovde da odaberete nešto pritiskom na ovu dugma. Ona nema posebnu, da kažem, posebnu funkciju. Funkcija zavisi od softvera i toga šta je prikazano na ekranu. Znači da li birate sumu ili birate jezik, na primjer. I da odmah pređemo na to kako radi, šta je princip rada zapravo osciloskopa. U analognim osciloskopima ono što možete da nađete je katodna cev. Katodna cev vam je ovde prikazana i ovo je šema iz onog priručnika koji sam na početku spomenula, koji zapravo pokriva dobar deo gradiva i u kome je jako lepo objašnjen princip rada osciloskopa i merenje u njemu. I iz te cevi je evakuisan vazduh. Katoda predstavlja izvor elektrona i radi po principu termoelektronske emisije. Šta to znači? To znači da zagrevanjem katode se emituju određeni elektroni. E sad, zapamtite ovo zagrevanje katode. Ako budete ikad uključili analogni osciloskop i držali ga malo duže uključenim, ako je osciloskop ispravan, naravno, ta zagrevanja su u nivou da smete rukom da stavite na kraj. Znači, ako je ovo ekran, ovo vam je ovde potpuno suprotni kraj osciloskopa, stavite ruku na to mesto i bukvalno možete da osetite zagrevanje katode. I to je ono što sam rekla, razlika između analognih i digitalnih. Kod analognih dolazi do ovog sistema zagrevanja. I potom ti elektroni koji odjednom generišemo zagrevanjem katode prolaze kroz ovaj ceo sistem. Šta se sa njima dešava kroz taj prolazak? Oni se ubrzavaju i fokusiraju sistemom anoda, evo ga sistem anoda, je li tako, po elektrostatičkom principu.
Tako što regulišemo potencijal pojedinih anoda, tako jer želimo te elektrone mi da kontrolišemo, mi da usmerimo i elektronski mlaz pre nego što se pojavi na ekranu prolazi kroz ove ploče za horizontalno i vertikalno smetanje. Skretanje, čemu one služe? Pa u određenom trenutku hoću taj mlaz elektrona da postavim na određenu tačku na ekranu i ovaj sistem za skretanje mi definiše koordinatu po vertikalnoj i po horizontalnoj osi. Okay. Znači, u jednom određenom trenutku imam elektron koji generišem, koji se preusmeri sistemom anoda i pločama za vertikalno i horizontalno skretanje i on ostavi trag negde na ekranu osciloskopa. I ovde imate fotografiju, primer katodne cevi koja se može naći u analognim osciloskopima. I ako ste ranije imali priliku se sretnite sa osciloskopima, ovde se malo nazire taj ekran kako izgleda koji je izdeljen na kvadrate. I otprilike kada otvorite analogni osciloskop, ovo je ono što, što možete u njemu da nađete. Poslednja katodna cev je proizvedeno u Evropi, to sam negde našla podatak, 2012. godine. I ako ste bili nekad negde u nekim baš starim laboratorijama ili u muzejima, možda ste imali priliku da vidite da su prvi analogni osciloskopi bili sa okruglim ekranom, pa su tek kasnije počeli da prave ove četvrtaste katodne cevi. I jedan zanimljiv jako sajt ko voli tu istoriju osciloskopa i katodnih cevi, može da pogleda link ovaj osciloskop muzeum, mada mislim da mi imamo prilično interesantnu zbirku na fakultetu još iz Drugog svetskog rata sa oznakama raznih proizvođača i štete, trebalo bi u nekom momentu da od nje napravimo izložbu. Da se vratimo na princip rada analognih osciloskopa. Formiranje slike na ekranu, dakle, se ostvaruje sistemom za skretanje elektronskog mlaza, jer postoje par ploča za vertikalno skretanje i par ploča za horizontalno skretanje. Prilikom udara elektronskog mlaza na ekran ostaje svetleći trag i to je slika koju mi imamo priliku da vidimo na ekranu i koordinata na koje elektronski mlaz udara u ekran osciloskopa, rekli smo zahvaljujući ovim pločama, je definisana po vertikalnoj i horizontalnoj osi, ali je proporcionalna naponu primenjenom na pločama sistema za skretanje. Znači, dovođenjem određenog napona mi zapravo možemo da regulišemo te ploče. Zašto ekran svetli kada udari taj elektronski mlaz u njega? Pa zato što biramo materijale od kojih pravimo našu katodnu cev i ekran osciloskopa ima osobinu fluorescencije, kako bi se na mestu udara elektronskog mlaza stvorila svetleća tačka. Po vrlo sličnom, ali nešto drugačijem principu vam funkcioniše rentgenska cev, pa ko se bude recimo bavio nekom medicinskom opremom ili biomedicinskim inženjerstvom, ovo znanje o funkcionisanju analognog osciloskopa će mu biti korisno. Tačka koja nastane tako što elektronski mlaz udari u ovaj fluorescentni ekran nastavlja da svetli još neko vreme nakon prestanka delovanja elektronskog mlaza. I vi bukvalno taj proces formiranja slike na ekranu osciloskopa možete da vidite ako se dovede neki sporo promenljivi signal na osciloskop i onda možete da posmatrate kako zapravo svetli ta tačka koja za sobom ostavlja svetleći trag. Mi smo pripremili taj video, još uvek ga nismo okačili na YouTube. Ako se dobro sećam, frekvencija tog sporo promenljivog signala je bila pola herca. I onda se jako lepo videlo kako taj signal izgleda na ekranu osciloskopa i njegov i svetleći trag. Kada pogledate sam ekran, ovo je tipičan ekran osciloskopa i ovo je fotografija sa analognog Tektronix-ovog uređaja, ali imajte na umu da je ovaj ekran preslikan i u današnje digitalne osciloskope, tako da ćete isto naći odnos ekrana 10:9. Vidjet ćete da se u terminologiji rada i merenja sa osciloskopom vrlo često koristi termin DIV. DIV je skraćenica od division, podela ili podeok, i ako pogledate, ovde imate 10 podeoka po horizontalnoj osi i 8 podeoka po vertikalnoj osi. Znači 10 i 8 divova.
Centralne ose, horizontalne i vertikalna su nešto podebljane, ne znam da li vidite, i dodatno izgraduisane ove crtice na njima koje se javljaju sa po 0,2 diva. Znači odavde do ovde vam je jedan div, je li tako? I onda imate na 0,2 razne divove. Rezolucija osciloskopa je najmanji podeok koji je moguće izmeriti. Znači, ako je 0,2 podeoka moguće izmeriti sa 8 divova koje imamo po visini ove slike, jel tako, to znači da 2,5% je rezolucija vertikalna i horizontalna rezolucija je 0,2 podeoka po 10 diva 2%. Ovo je u startu greška koju ćete da napravite. Znači, merenje na osciloskopu je jako važno zato što vam daje uvid u to kako vaš signal izgleda, gde možete ne samo da izmerite njegovu amplitudu, njegovu periodu, frekvenciju, vidjet ćemo kasnije koja je još veličina, nego gde možete čak i da pratite vremenski dijagram kako izgleda taj vaš signal, ali pritom treba da imate na umu da osciloskop, posebno analogni osciloskop, je uređaj koji služi za grubu procenu kvantitativne veličine. Zato što u startu, ali pazite, ovo je najmanja greška koju vi možete da dobijete, greška, zapravo rezolucija vam određuje, je jako povezana sa tom greškom koju možete da imate i sa mernom nesigurnošću, to je 2,5 i 2%. Ono što ovde možete da vidite odmah pored ekrana i logično je u korisničkom interfejsu da se tu nalazi, to su komande za kontrolu elektronskog mlaza. Znači kako će izgledati slika na ekranu se nalazi direktno pored ekrana. I ajde da vidimo šta je to konkretno na ovom primjeru. Prvo je intenzitet. Znači kada pojačavate intenzitet, vama to svetlo postaje jače, intenzivnije. Kada ga smanjujete, ono je manje intenzivno, manje se primećuje na ekranu. Mogli bismo reći da sa intenzitetom povećavate i kontrast. Potom tu je trace rotation koji se retko koristi i nemaju ga svi osciloskopi, imaju ga samo, da kažem, ovi osciloskopi sa više funkcija kao što je ovaj Tektronixov. Podešavanje nagnutosti traga elektronskog snopa. Pazite, setite se da tamo kada nastaje slika u osciloskopu, ta slika ima one ploče za horizontalno i vertikalno skretanje, pa mi ovde bukvalno mehanički možemo neke od tih elemenata da pomeramo i da podešavamo sliku. Potom tu je beam find, jako koristan, jako korisno dugmence, gde recimo neko može sa podešavanjem osa vertikalno i horizontalno kada vam pomera signal na ekranu, da ga pomeri tako da se on nalazi van ekrana negde. I beam finder vam zapravo pokazuje u kom delu je on izašao iz ekrana, da li je to gore, gornji desni ugao ili neki drugi. Potom tu je probe adjust, probe ili sonda, podešavanje sonde ili kompenzacija sonde. Mi ovde nećemo da koristimo na ovom predmetu tu funkciju, niti dalje da je objašnjavamo, ali eto da znate čemu služi. Oštrina slike ili fokusiranje elektronskog mlaza. Sećate se kako smo rekli, mlaz ide pa se fokusira, pa se preusmerava. Znači mi čak možemo da upravljamo tim mehaničkim elementima unutar katodne cevi da fokusiramo mlaz, da imate onako kao senku na ekranu i ovo ćete videti u određenim demo videima koje smo spremili. Najčešće svi osciloskopi imaju indikator da li su uključeni ili isključeni i najvažnije dugme za uključenje i isključenje osciloskopa, znači kada merite, bar to ne bi smeli da zaboravite da uključite. Kako se napon pokazuje na ekranu osciloskopa? Pa zamislite da imate ove ploče za vertikalno i horizontalno skretanje. Ako pogledate kako izgleda jedan dijagram napona, znači to je napon u zavisnosti od vremena, je li tako? I napon se nalazi na vertikalnoj osi. Znači mi dovodimo naponski signal na vertikalnu osu i on upravlja našim elektronskim klopom. I zapravo vama amplituda napona definiše u kojoj tački, u kojoj koordinati zapravo ekrana će se vaš elektronski mlaz naći po vertikalnoj osi. Za horizontalnu, i zato je ovde važno, kaže pojačavač CH1 i CH2, pojačavač služi za nekakvo odgovarajuće pojačanje i prilagođenje ulaznog napona. Znači ja recimo merim moj signal sa function generatora na CH1. Ovde mogu da biram preklopnikom, da li želim da prikazujem CH1, CH2 ili oba, znači
rekli smo da imamo dva kanala, najčešće u slučaju analognih osciloskopa, i onda imamo za horizontalnu osu, važno nam je vreme, i zato ovde stoji generator vremenske baze. Znači, dole će nam tu horizontalnu koordinatu odrediti generator vremenske baze. Ok. Nakon toga što smo pogledali kako izgleda ekran osciloskopa i kako izgledaju neposredno dugmad koje vam omogućava da podesite prikaz slike na ekranu, idemo na prikaz samog naponskog signala, i ono što ovde možete da vidite je deo koji obično ovde ispod je konektor na koji dovodimo ulazni signal, i prva stvar koju primećujete dugme AC/DC ili GND, kojim možemo da podesimo šta mi zapravo posmatramo na ekranu. GND priključak kaže da ulazni signal nije prikazan i služi da vidimo gde se nalazi 0 volti. Imamo ovaj position, potenciometar, i 0 volti, znači kada uključite GND, trebalo bi da dobijete jednu potpuno ravnu liniju koju s ovim position potenciometarom podešavamo iznad ili ispod. Najčešće on bude na centralnoj liniji graduacije ekrana. Ako se sećate, to je ona izgraduisana linija, ali može da se nađe bilo gde. Sad, u zavisnosti gde vam je GND, kada merite nešto, koliko divova, ono, brojite bukvalno koliko divova je to iznad ili ispod nule, trebalo bi da znate gde vam se GND nalazi. DC služi da se posmatra trenutna vrednost signala, to jest jednosmerna i naizmenična komponenta. I ovde može da nastane, da kažem, najviše konfuzije kod studenata. Imali smo ranije i neka trik pitanja, ja se sad više trudim da objasnim nego da pitam trik pitanja vezano za AC i DC. DC je zapravo skraćenica od direct current. Mi je koristimo za napon, što pitanje koliko je tačno, ali je dosta ustaljeno. Ako kažete DC napon, to će značiti jednosmerni napon. Ako kažete AC napon, alternating current, znači zapravo to znači naizmenična struja, ali ako kažete AC napon, vi ćete misliti na naizmenični napon. Znači ovo su skraćenice koje u prvobitnom obliku su se koristile samo za struju, a sad su zapravo sinonimi za nešto što je jednosmerno i naizmenično. E sad, zašto kod osciloskopa DC preklopnik kaže jednosmerna i naizmenična komponenta? Ne znam. Neko je u nekom momentu kad je pravio osciloskop se setio da kad kaže DC, da to označava ukupnu vrednost signala. Znači DC u terminologiji osciloskopa zapravo ne znači DC kao jednosmerno, nego DC coupling. Kako vi dovodite signal, to znači da ga dovodite zajedno sa jednosmernom komponentom i ovom naizmeničnom koju podrazumevamo. AC u terminologiji osciloskopa znači AC coupling, i to je naizmenična komponenta. To znači da vi uzmete vaš originalni signal i filtrirate jednosmernu komponentu, dobijete naizmeničnu komponentu i onda tu naizmeničnu komponentu prikazujete na ekranu osciloskopa. I ovo filtriranje se najčešće postiže RC kolom, koje ćemo mi još da spominjemo na predmetu, primjenom kondenzatora i otpornika, znači se dobije to RC kolo, i za niže frekvencije potrebno je izbjegavati ovaj preklopnik. Zašto? Zato što ovo RC kolo treba da odseče jednosmernu komponentu koja je na 0 Hz. Međutim, nijedan filtr vam nije idealan i on odseca neku okolinu oko 0 Hz. I vrlo često kod osciloskopa pouzdano merenje možete da imate samo na nekim višim, većim frekvencijama od 0, pogotovo ako želite da koristite ovaj filtr, odnosno AC preklopnik. Ovde je dat primer jednog signala gde je podešena DC i podešena AC. DC znači ovo je kako izgleda vaš signal. Sad zamislite, GND preklopnik je postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana, što znači da je 0 volti ovde. Što ja mogu da vam kažem o ovoj sinusoidi? Pa ova sinusoida je sigurno pozitivna, zato što je njen minimalni napon veći od 0 i maksimalni napon je veći od 0. I kada se nalazi u ovom DC-u, ona nama prikazuje DC i na izmeničnu jednosmernu komponentu, je li tako? A kada se nalazi u AC-u, ona osciluje oko nule, primetite.
Znači, minimum i maksimum su podjednako udaljeni od nule i ovom signalu je filtrirana jednosmerna komponenta. On je bukvalno nastao pomeranjem. Šta to znači? Kad signalu dodate jednosmernu komponentu, vi mu podešavate nivo u odnosu na nulti nivo napona, ukupan nulti nivo, odnosno ovo gde se nalazi GND. Signal je moguće dekomponovati na ove dve komponente. Ja ću samo ilustrativno iz ove knjige da vam pokažem kako to izgleda, pošto ćemo se baviti zadacima iz osciloskopa i računat ćemo jednosmerne komponente i meriti ih. Za periodičan napon, za određenu periodu T gde je KCO broj, važi ova relacija. Pošto je signal periodičan, znači V od T plus KT je jednako V od T. Jednosmernu komponentu dobijate na sledeći način, znači 1 kroz T integral od 0 do T V od T dT, jel tako? I V od T je trenutna vrednost signala, to je ono što dobijate kada na osciloskopu prikažete DC, jel tako? DC preklopnik. Na izmenična komponenta je razlika trenutne i srednje vrednosti, znači na izmenična, evo je trenutna minus jednosmerna. I to je bukvalno ono što vi ovdje imate prikazano na ekranu osciloskopa. Znači DC je jednako AC plus jednosmerna komponenta. Okay. I to je, da kažem, DC na osciloskopu ima značenje DC coupling i predstavlja ukupnu, znači trenutnu vrednost signala u kojoj su uključene i njena direktna, da kažem, jednosmjerna komponenta i naizmenična komponenta. Ok. Uobičajeno, pre ulaska u onaj pojačavač koji ste vidjeli koji upravlja pločama za vertikalno skretanje, a nakon preklopnika za selekciju signala, znači da li ćemo na ekranu osciloskopa da prikažemo CH1 ili CH2 ili oba, nalazi se zaštita. Ja je nisam ucrtala, ali zaštita je dvojaka. Jedna je od nesavesnih korisnika, štitimo uređaj, ali naravno štitimo i korisnika na prvom mestu. Ovo vam čisto napominjem zato što kad god koristite osciloskop ili bilo koji drugi instrument, morate da vodite o ograničenjima i o radnom režimu za koji je predviđen taj uređaj. Pa recimo postoji ograničenje za maksimalan napon koji se može posmatrati. I evo ja sam dala jedan primjer iz uputstva za Tektronix. Tektronix osciloskop može na ulazu da primi maksimalni napon od 400 volti. Ali također vodite računa da ova ograničenja kad se jave, ta ograničenja važi i za određene frekvencije. Pa maksimalan napon od 400 volti odgovara frekvencijama do 10 kHz. Jer ako želite da posmatrate signal veće frekvencije, nekim megahercima ili gigahercima, taj maksimalni napon se smanjuje. Tako da su oni spregnuti i to je jedna stvar kako treba da vodite računa. Savet je da odgovorno i savjesno koristite instrumente i bez obzira što oni imaju u sebi ugrađenu zaštitu, da se na nju nikad ne oslanjate i da vam nikad i ne zatreba. E sad, što se tiče ukupne kontrole pojačavača za vertikalno skretanje mlaza, oni se koriste, obezbeđuju pojačanje u diskretnim skokovima i verovatno ste videli da ovdje postoje preklopnici, više položeni preklopnici gdje vi možete da podesite, vidite 2M, znači 2 milivolta, 5M, 5 milivolta, 10M, 10 milivolta i tako, 1 volt, 2 volta i tako dalje. Ovdje gledate gdje ste podesili i možete da ga vrtite. On je više položeni preklopnik. Znači on ne može, on je izbaždaren vrlo diskretno, ne možete na 1,5 volt da ga postavite. Možete samo na 1 volt ili 2 volta, ok? I to možete da radite za kanal 1. Vidite, piše kanal 1 ovdje i ovdje i da je ovo bukvalno kao podeljen deo za kanal 1 i evo ga podeljen deo za kanal 2, je li tako? E sad, pored ovog diskretnog preklopnika postoji i potenciometar koji je kontinualan i to je ovaj kalibracioni potenciometar. Znači, ovo crveno dugme koje vidite na ekranu se okreće nezavisno od ovog sivog. Od ovog ovdje sivog. I ono što treba da znate, da se
kalibraciono dugme uvek bi trebalo da stoje u krajnjem desnom položaju, to ćemo spomenuti i kasnije. I ono što ovde vidite, vidite već preklopnik za odapu jer AC, DC, GND, vidite BNC konektor na koji bi trebalo da se dovede signal, to isto za oba kanala. Obratite pažnju da ovde ima IN, IN koji vam kaže da li je signal invertovan, što znači da signal sa kanala CH2, pogledajte ovde postoji gde se završava granica između komandi za kanal 1 i kanal 2, samo signal sa CH2 možemo da invertujemo. Obratite pažnju kada merite neki signal, je li on već invertovan, to je pomnožen sa minus 1 ili nije. I ono što takođe prepoznajete, to ovaj position, takođe CH1 i CH2 mogu da se biraju. Šta je još nešto što bih mogla na ovoj slici da vam objasnim? Mi nećemo koristiti, ali postoji BV limit, to je skraćenica od band width limit i služi da se smanji propusni opseg. To je nekad vrlo korisno kada želite da smanjite šum. Znači imali smo filtre gde treba da odsečemo DC komponentu koja je bliska nuli, a bandwidth limit, znači da nećemo, da hoćemo da ograničimo frekvencije do 10 MHz, da nećemo frekvencije više od 10 MHz da merimo našim analognim osciloskopom. I to je posebno važno ako imamo šum veći od 10 MHz. I ovde imate detaljno objašnjenje te potenciometre koje sam malo pre spomenula. Rekla sam više puta, ali nisam objasnila od čega je skraćenica BNC konektor. Ono što ovde vidite je ženski BNC konektor. Obično se ženski nalazi na uređaju, a muški se nalazi na kablu. I možete da pogledate bilo gde ako imate utičnicu ili šuku kod kuće od mrežnog napajanja, to je zapravo i bezbedan način. Zamislite da je obrnuto, da je muški konektor u zidu, jel te, ili u uređaju, a ženski na kablu, znači ovaj koji je u uređaju bi trebalo da bude bezbedan. Ovaj konektor je skraćenica od Bayonet Neil Councilman i prvobitno se koristio za neke vojne potrebe, ali se kasnije njegova upotreba raširila. Gde ste mogli da ga vidite? Za kablovsku, za TV se koristi sličan konektor ako imate kod kuće. Sonda je, rekli smo, može biti kabel kojim povezujete vaš signal sa osciloskopom, ali sonda može da ima i određenu funkcionalnost, znači ne mora da bude samo kabel. Ako je to samo kabel, sećite se šta sam rekla, 2M, 2 mV, ovde posmatrate podelu koju ste postavili po divu, je li tako? Dalje 2 mV po divu, 5 mV po divu i tako dalje. Ali ako imate sondu koja omogućava određen prenosni odnos, onda čitate 10 puta, tako da se onda gleda ovde koliko je. Kad je ovde 2, ovde je 20 i ovde isto kad je ovde 5, ovde je 50 i tako dalje. Kalibrisan položaj, cal, bi trebalo da bude u krajnjem desnom položaju. Znači da bi napon koji očitavate bio tačan, recimo dovedete neku sinusoidu na ekran osciloskopa i treba da vidite koliko onih divova, onih kvadratića koje smo na početku definisali ima taj signal od recimo minimuma do maksimuma, to je kad merite peak-to-peak vrednost, onda je jako važno da vi dobro izbrojite te divove i recimo zaključite ima 3 diva puta 2 mV, to je 6 mV. Okay. E sad, recimo da ste tako izbrojali i da vam kalibracioni potencijometar nije bio dobro podešen u krajnji desni položaj, onda merenje može da bude netačno. Vidjet ćete kada dođete, i pokazat ćemo vam video zapravo, kada dođete do toga da razdesite kalibracioni potencijometar, vaš signal se menja. I menja se u zavisnosti od toga koliko ste razdesili potencijometar. Znači, kalibracioni potencijometar, da bi očitavanje napona bilo tačno, mora da stoji u krajnjem desnom položaju. Obično se pod rukom oseti kao neki zupčanik kada odete u krajnji desni položaj, nekad se čak i čuje klik. Nekad samo vidite da ne može dalje od krajnjeg desnog. To sad zavisi od osciloskopa i od realizacije koja na njemu postoji. Vrlo logično pitanje koje verovatno sad imate za mene
jeste zašto, šta će mi uopšte potencijometar kad samo može da mi pokvari merenje ako stalno moram da vodim računa da li je u krajnjem desnom položaju, što nije po defaultu, to jest podrazumevano, zaključen u krajnji desni položaj. Zato što se taj potencijometar koristi za neka određena podešavanja signala i merenja, to jest raz dešavanja koje ću objasniti kasnije na drugom času, pošto se polako bližimo kraju prvog. Ono zašto mi je ostalo vremena da vam pokažem, to je da vam pokažem kako izgleda BNC konektor muški na kablu, jel da? I kako taj konektor izgleda unutra ako pogledate, koaksijalni kabel zapravo. Ono što je kod njega karakteristično omogućiva da rastojanje između provodnika bude konstantno i zato je efikasan za prenos signala. Znači možete da koristite relativno veliku dužinu kabla da biste prenosili signal. Ja vam to neću reći, ali neka ostane kao trik pitanja da ga potražite u udžbeniku, postoji neka praktična formula za procenu u zavisnosti od toga koje frekvencije imate signal, kolika je maksimalna dužina kabla. Ja sam tu formulu u knjizi prepisala, preuzela zapravo iz jednog izvora, tamo imate koji je to izvor u pitanju, citirala sam ih I nakon što sam knjigu napisala, u tri praktična primjera sam proverila, tako da je formula vrlo, vrlo dobra i postojana. Ono što bih vam ovdje skrenula pažnju je nešto što u radnjama zovu dupla buksna. Ako odete u radnju da kupujete nešto od električne opreme, oni jako vole, većina njih, neću da imenujem ni prodavce ni radnje, većina njih voli da im date pun, tačan naziv onoga što tražite. U protivnom će vas vratiti i reći da nađete nekog ko se u to razume. Meni se to dešava zadnjih 12 godina bez obzira na to što sam vanredni profesor, samo što je pre 12 godina bilo devojčice, nađi nekog ko se u to razume, a sad mi kažu gospođo. U svakom slučaju, ako nećete da vas vrate po nekog ko se u to razume, ovo ovde se zove dupla buksna. Zašto? Ja pojma nemam. Ako neko zna, nek mi napiše mail. Poenta je da ako želite da jedan isti signal dovedete na dva kanala, bukvalno, na primer, hoćete da vodite ovakav kabel u kući i jednu kablovsku na dva TV, onda je ono što vam treba zapravo dupla buksna. Tako da ume da bude jako korisna i vidjet ćete njenu primjenu, pogotovo za merenje srednje vrednosti signala. Toliko od prvog časa.